Stigo jebati suzu! Dream team, a? Ja, rekao, danas si čekao da ću pojeti na utakmicu, a? Na utakmicu. Vidi ga, opa, Miki, Materina. Na utakmicu da će pojeti. Šupar! Vidi ga, slikaj go! Mater! Što mi piši jebo? Na utakmicu ćeš pojeti, a? Rekao, godinu dana sam ja uletio. Kako jebo? Šta ga nisi uveo? Evo, šta ću mi reći? Bilo mi sumnju. Šta ti slikaš? Koji kurac jebo? Smrdljiva. Ovo je na YouTube. Smrdi na daleko i na široko. Pa sale jebot. Ti budala, Vidi ga, Dream Team, gledaj ga, jebate. Sumnja, A ne, našta, počeo mi mobitel, zvoj, moraš mi ići. Pa ja sam te zvao da izađete, kužiš. Pa ja sam ćeš mu reći, vrata mi škripe, dođi sale, vidi. Pa rekao sam mu, vidiš da ne izlazi. Ja si prošao Beru, gore. majče, njegu. Vidi ovo, je. Tu jebem ti, mater. Perman ima. Perman. Ma Permani ću poći. Jeste umoli. Nemo mi vjerovati. Šta se vi jebote? Mene, pičkava.